Ovo su zlatna pravila za kuvanje testenina. Evo kako da vam testenina uvek bude savršeno spremljena. Često puta se dešava da spremite savršen sos, ali špagete ili neka druga vrsta testenine ne ispadnu kako treba. Ako želite da vam testenina uvek ispadne savršena, ovo su zlatna pravila za kuvanje. Nikada ne stavljajte ulje u vodu. Ulje se odvaja i pluta na površini vode, pa nećete sprečiti da se testenina lepi. Također, nakon što kuvanu testeninu iscedite, ulje će se zalepiti za nju i sprečiti zadržavanje umaka na njoj. Ako želite da budete sigurni da se testenina neće lepiti, kuvajte je u puno vode. Tako će se skrob raspršiti po vodi i neće se ponašati kao lepak. Pravilo je da se u lonac stavi liter vode na svakih 100 grama testenine. Za lepše skuvanu testeninu držite se pravila kako bi bila u kontaktu sa vodom što kraće. Drugi važan aspekt je da će provrela voda želatinizovati skrob koji se nalazi u testenini i tako je učiniti lakšom za probavu. Uvek sačekajte da voda provri, pa tek onda testeninu stavite u vodu. Ako dodate so u hladnu vodu, produžit će se vreme koje je potrebno vodi da dostigne tačku ključanja. Međutim, kada se ubaci so u proključalu vodu, povisit će temperaturu i voda će tek tada biti vruća najviše što je moguće. Znači, so uvek dodajte kada voda provri. Držite visoku temperaturu na tački vrenja jer će se testenina tako brže skuvati. Ako smanjite temperaturu kuvanja, na kraju ćete dobiti kašastu testeninu. Ne smanjujte vatru prilikom kuvanja testenine. Špagete i slična testenina nisu toliko dugačke slučajno, već da bi mogle da se dobro omotaju oko viljuške, obuhvate umak kako treba i stvore savršen zalogaj. Kad takvu testeninu lomite, napravili ste štetu jer u tom slučaju ne možete da ih namotate oko viljuške, niti da ih jedete kao makarone. Zato baš nikada ne lomite špagete. Testenina bi trebala da bude dovoljno mekana kada se zagrize da se ne osjeća krckanje, ali u isto vreme i dovoljno žilava da se ne raspada. Ukoliko želite da je servirate, pogledajte presek kada odgrizete komad, u sredini bi trebalo da se vidi tanki deo bleđe boje od ostalog. Kod špageta to je obično tačkica u sredini. To je znak da je testenina dobro kuvana. Važno je da na kraju kuvanja, nakon ceđenja, testeninu ne ispirate vodom ni slučajno, jer je to velika greška. Uklonit ćete s njene površine skrob koji pomaže da se testenina dobro poveže sa umakom. Stavite testeninu u kuvani umak, uključite šporet i dinstajte još par minuta. Ako je umak pregust, dodajte mu malo vode u kojoj se kuvala testenina. Ona sadrži obilje skroba, obogaćuje ukus umaka i pomaže mu da se bolje zalepi za testeninu. Zato umak uvek treba da bude spreman. Testenina se služi odmah. Najbolje je poslužiti vruću i sveže kuvanu. Ukus svog jela možete da poboljšate dodavanjem parmezana ili naseckanog svežeg bilja poput bosiljka i peršuna. Testenina se tradicionalno jede kao samostalni obrok, kao pasta. Meso i riba se služe uz povrće kao prilog. Ako vam je video bio zanimljiv i koristan, lajkujte ga, podelite ga, a moj kanal pratite. Hvala na pažnji.